Haydi Mali, gidelim. Jeste ljudi, šta se radi, kakvi ste? Evo, pozdravi od Burpiške. Nas dvojica smo se uputili da polako one finalne stvari koje treba uraditi pred put završimo sa tog spiska što bleju tefteru. Znate ona lista za put? E, to ti je sad to. Dakle, pustilo je malo u Beogradu, danas je 2. avgust, ponedeljak. I eto, ima tu nekih stavki da se obavi, mislim da će vama biti zanimljivo da krenete sa mnom. Gledaj sad. Dobar dan. Vidimo ovo šta je vre to vri. Šta nam je to? O, se ovdje trenira snaga to vri. Da, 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 da. Zdrava neka atmosfera. Podmladak je na terenu i kida. Jo, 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 jo. Došao na kaficu, brate. Šta, ti ćeš da mi praviš? A, brate, nećeš vada sam. Jo, idemo, idemo, idemo. Ovlašćeno lice, tako zvano ovlašćeno lice, to ja kažem, za sve treba da postoji ovlašćeno lice, vrlo važna stvar. Kako ti je to sve u krilo, jeli? Ništa, Kim, čuvajte kuću, brate. Jo, jo. Moja prva destinacija za danas, Studio Pečat i Potpis. To je studio mog ortaka Mirka Nahmijasa. Njega ste možda zakačili u nekom od vlogova, možda niste. On je pre svega napravio onog burpija sa kecom. Znate, onu fascinantnu sliku, ono epsku sliku bukvalno, i to bez fotomontaže. On je napravio sve one izložbe što su u prvom timu, što na aluminijumu, što na ovom, što na onom, što u hodniku, što u sali dole i tako dalje. On je napravio V1 shop i pomaže mi oko mnogih drugih stvari, i sad je došao taj neki trenutak kad u stvari treba i da postanemo verovatno partneri i da ovu celu skalameriju koju sam vam malo pričao u onom videu o tome kako postati influencer, kako zaraditi i to, u suštini ta skalamerija treba da sadrži neke dobre online programe, neke dobre tutoriale, da pomognete sami sebi, neki servis za planove ishrane, neku malo ozbiljniju garderobu. Naravno, ove majice su meni super i ono, trajne su i kvalitetne su, ali u svakom slučaju mislim da jedan brand dobar, onako sportswear i lifestyle vera može da se napravi jako dobro, a mislim da je on pravi lik za to. Ima istančan osjećaj za lepo. Dobar dan u preduzeće za mog brata. Jesi, brate. O, sine. Jo, jo, jo. Kako volim ove uslove ovakve. Umetnost, brate, umetnost. Kao ja da imam vremena bio bi umetnike, znaš, brate? Kao ti isto, brkove bi fura. Aja... Ovo je ozbiljno. Čoč. Jel ima negdje gdje ne smem? O, laundžica, ovo mi je omiljeni deo. Prebio sam jednom, ako mu je to dovoljno za omiljeni deo. To je to. Brate, ovo nije frižider, ovo je monitor, vidi ga kakav je, čoveče. E, da, ljudi, jeste vidjeli ovo kod mene gajbi? Sećate se ove priče što je Mirek štampao na slojevima, ovako u lerima? Evo kako izgleda kad ga slepiš. Izgleda samo dobro, ali ovo je fora, brate, ovo je za mozak, brate, zezanje. Bravo, brka Mirek, ozbiljna priča. Neke stvari moraju da ostanu Vuk. Naprimjer, ti kad praviš sad te programe
treninga i to, deo toga mora da ostane vuk, brate, i ne može drugačije. To je jasno, da želi da budeš tu, ovaj... Da, i to ne može da sakriješ iz brenda. Hvala ti, burazire. Vidimo se, čujemo se. Ljudi, kakva je faca ovaj moj Mirek, vi ne možete da verujete, uvijek me oduševljava kako čovjek toliko radi na sebi još uvijek, iako je već dosta postigao, dosta saznao i tako dalje. Dakle, sjajan je, a i negde, po mom mišljenju, on je čovjek koji jednostavno može da dopuni ono što meni fali. Dakle, osvestio sam tu svoju manu, ja imam dobre ideje, ja imam energiju da ih razvijem, ali taj neki, ta neka estetika u kombinaciji sa pakovanjem svega zajedno i u kombinaciji sa istrajnošću da estetika svega toga i svaki detalj bude dobar, to je nešto što meni fali, u stvari to će da sredimo. Neko me zove, mora se javiti. Opa, vidi kakva poznata lica ovde. Ljudi, na pravom sam mjestu, verovali ili ne, Mirek mi je napravio ne skafu, brate. To je jedino što nisam očekivao od njega nikad u životu, morao sam to da mu kažem. Anjuška, ima kofein neki ovde se uzme, a? Evo, će biti bulletproof ili espresso, šta će biti? Šta poželiš? Sve želim, daj mi sve. Suzi, šta ti kažeš? Nemoj da me snimaš! Daj Anjuška nešto, e. Daj espresić. Brat ima toliko ozbiljan bajs da sam sad pomislio, zamislite za 20 godina ono Volt Iron Man i čoveče lete u onim super odelima i dostavljaju ti hranu, to će da bude ludnica, a sigurno će biti to i dronovi, brat ima samo da leti klopa, da pršti pirinač. Izguraj do kraja, iako te život lomi. Čune diram slabije i ne dam na svoje. Da me poštuju to mora, ali ne i da se boje. Na majku je gubi smeda kako nisi znao ko je. Samo iskreno i hrabro jebeš fore i fazone. Nisam pička niti... Realno je, brate, da je ovaj ovaj bio dobar i da je sad trenutak. Da ja sam sebe naprim jednu kasnicu. Zašto? Zašto Acika nema pojma. Izuzetno incident, ali... Znam, incident od čoveka. Acika je ovo u redu. Ili ćeš opet nešto me smaći. Sacika najbolji čuje koga poznajemo, brate, ali ovo je magan smo, dobro se ja. Alo, kamera, šta se dešava ovo u preduzeću, kako su ove nezaposleni u životu? Reci mi, Giškić, jesi raspoložen za jedan espresić da ti napravi mnogo bolje nego što Acika može da sadi? Vrlo rado, sa velikim zadovoljstvom. Pazi, jaki na rečima na rečima. Ne, ne, znači da imamo, pa ne. Tidačko ne piješ kapu. Jaki na ruku, ja, svako jutro dve. Dve. Merice, brate, jedno. Ne, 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 ja kažem, brate, da čovjek koji ima kafić mora da pije kafu, brate, a ti slušaš. Čuvi. Ovo je dobro. Pod obavezno. Ništa, Giškić, ovo će biti... Šta radi sa distributerom? Giška, molim te, uči ga previše, priti su ovdje neće. Nemojte da... Čekaj se... Mislim na mišiće da treba. Evo, Giškica će, brate, da vidi to, da li sam previše priti su. Evo, može žuri. Ođe sve na mišiće, Giška. A, ja, nije tako, brate, nije tako. Bing, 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 bing. Da ti treba si u žutih brkova zbog kafe i pljuga, brate. Evo, Giškić, biraj Giškić, to je to, brate. To je to. Bengalski, a ovaj je onaj, koji? Karabur. Afrika, a, Karabur. Evo, ja ću Bengalci. Neću što ovu geš, ovu žutu, a? Neću ovu žutu, žodicu geš. Ja sam Karabur. Živeo, brate, moram biti. Top. E, brate, zbog ovog sam se realno ocelio sa Vračara. Dakle, sve je toliko blizu, od parkiranja kola do ljudi koji ti prolaze, do gustine naseljenosti i svega ostalog. Ovde, brate, nema više ni jedan jedini kvadrat da se nekom proda. Sve je urađeno, sve je legalizovano, sve je nabijeno, brate. Evo ga, Boškacija unutra, sljedeća stanica BS Radnja. Da pokažem bratu kroj ove majice, možda će neka beogradski sindikat majica nastati u tom fazonu. Dobar dan za Kerove i Vukove, gde ste bre, gde ste, gde si mala, gde si njuško, gde si srce jedno bre, nemoj da biješ,
Nemoj da biješ, gde si, vrate, oj! Gde si, medonjo, gde si, ljubavi, gde si, bre, a, srce jedno. Šta si ti penješ na glavu, bre, jeli? Džubre jedno, moj džubre jedno, moj džubre. Da ne povegne. Da, ja ću da svetim. Mala Bukagija. Bukagijo, alo, gde si, bre, brate moj? Reci mi da dolaziš u ovaj Budvu. Da, kako? Da, Budva, 9.8. Top Hill, brate, bs, bs, rs, sss. Eto ljudi, još jednom, ako se nije dobro čulo iznutra, dakle, ponedeljak, 9.8. Beogradski sindikat u Budvi, u Top Hillu, brate. Civilizovano, lepo, lagano, brate, uz poštovanje mera, ali nikad jače druženje puca od energije, ja vam garantujem. Biću ja tu, možda ću i burpija da povedem, ako bude imao ko da ga čuva, ako možemo u backstage, tu je i burpi. Moj brat Bradunja, a? Vidio, brate, kako je sklađeno, zdezeno. No, molim lepo, lepo kažem, molim lepo, da vidimo što ima. Dobar dan u preduzeće. Gde si, dobar dan, malenijega, što si ne baciš kosku, brate? Gde je moja Kerina, mala, gde si, bre, džukjelo, džukjelo, džukjelo. Šta se radi, ekipa? Jo, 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 jo. Ko ne zna ovog mladića, mora da počne da zna što pre. King of the court. Čemu to? To si ti, brate. Ako se na nekom stvar zasniva, to je ovaj, brate. Svi će to da kažem, niko neće se ljuti zašto je tako. O, sve zuj, bravo, Liv! Idemo! Ajde, ko je to vežba, Luka? Šta je to, brate? To je neki izdržaj. Sad moram za kameru, brate. Šta, rekli ti izdržaj na laktovima, ti to radiš, a? Opa, cupa! Tako, Lukenda! Udaraj, Lukenda! Si dobar pasa. Si dobar pasa, ti jeli. Dobri pasa. Dobri pasa. Ma, dobro pasa. Ma, dobro pasa. Ma, dobro pasa. Ma, dobro pasa. Opa, uskoro će morati da nastane neki sistem za slanje majica, jer ovo postaje malo jače. Hvala vam drugari na tome, šta da vam kažem. Respekt za suport. A situacija sa benzinom burazeru nabila se dole. Znate šta mi kaže moj burazer Boki što mi sređuje kola? Kaže, ne bi nikad trebao da ulaziš na rezervu. Kaže, zato što auto pokupi tu neko đubre sa dna ovo ono. Eto, brate, kako ja pazim na to. Eto, mada se ovo ne dešava često, realno. Yeah. Evo kako jedu moji treneri, znači sad kad krenu planovi treninga, vrate, Fića će odmah da dobije, vrate, svoj plan. Vidio, zato si tako debeo, vrate, i masan, šta ti radim? Uuu, katastrofa. Vidite sljedeći kad ne napravite vremenu pauzu, što imate minut pauze, neće vam baš biti dovoljno da se odmorite, ali moćete da se pripremite za sljedeću. Znate Luku, braće i sestre? Luka Dimitrov, burazer, koji vodi društvene mreže prvih timova, vodi društvene mreže Grind Bara, a uskoro još dosta toga. Ovo vam je radni sastanak, razumete, mi smo ozbiljni ljudi u delima. Ovo nije ono kako izgleda. Trebao je da bude na bazenu, što smo zakasnili da se radilo, sad ovako ipak izgleda radni sastanak. Tamo ono smo ozbiljili se sad, ne? A htjeli smo u mudarama da imamo radni sastanak, nego baza radi do 15 do 7, oni zvižde u pola sedam da se izađe s bazena, a puštaju te do 5 do 6. Na,
Znači, to je fora s bazenom. Tako, tako je sistem poslovanja državne firme, jedno od reki. To je to. Do puta biva sve manje, a onda kad dođe put, brate, bit će svašta. Dajte neke ideje, svašta mi nešto stiže u zadnje vreme i odlučio sam da napravim klipove koji su posvećeni baš vama. Tako da, već sada možete polako za tu neku probnu varijantu da krenete da mi predstavljate svoje probleme, svoje izazove, nedoumice. Naravno, što se više tome posvetite u smislu da mi pošaljete neke fotke, da mi pošaljete neke primere i nešto drugo što ja mogu da iskoristim kao materijal u videu, to su veće šanse da se vama posvetim. Tako da ono, nije loša fora, verovatno ćemo u nastavku imati jedan klip nedeljno ili 10 dana ili u 2 nedelje koji je posvećen vama. Eto, ljudi, čekaju nas zanimljivi dani, hvala vam što ste bili uz mene danas, meni je bilo strava, vidimo se.